Ćao ljudi i dobrodošli nazad na moj kanal. Nešto mi je mračno ovdje, ali to je... Mračno je zato što je napolju onako baš oblačno. Ja se trenutno nalazim u svojoj studentskoj sobi u Novom Sadu zato što broj 1 upisala sam master. Nešto se čuje na hodniku. Imam studentsku sobu, ostala sam u ovoj sobi gdje sam i do sad bila. Ali došla sam sad u Novi Sad zato što moram da uzimam neke papire i džaba sam ustala u 15:08, kontao, ajde dođu malo ranije, pošto je posljednji dan, čisto da stignem jer ne znam koliko će biti gužva, međutim nije bio niko, tako da sam džaba ustala rano. I onda sam došla u sobu, ja pokazat ću vam kako izgleda moja soba malo kasnije, da ja malo popravim ovu šminku. Inače dole majstori rade neku sobu. Pošto jednoj curi se srušio plafon skroz u kupatilu, to je jedna skroz druga priča. Mi svi u domu imamo problema sa plafonom u kupatilu, ali... Ok, meni je, imam i ja, a pokazat ću vam to, ali nije toliko strašno, nije mi otpao plafon još uvijek, malo. Sad ćete da čujete neku buku. Ne znam da li se čuje na kameri, ali soba preko puta mene se renovira. Tako da će mi vjerojatno nekoliko narednih sati biti ovako bučno. Pitala sam da li će raditi sutra ujutru, rekla su da neće, tako da mogu da se naspavam. Tako da sam ja kupila, ovo uzimam svaki put kad uzimam sad, nećemo davati reklamu, ali nachos salatu. Ja... Sure bro, znači bukvalno ja nisam bila u ovom domu mjesec dana i ja dođem i dešava se ovo renoviranje preko puta mene. Dobar dan. Dobar, ti pozvoni onda da grneš na vrata. Evo sestri snima vlog. Čekaj, samo da se izvijem. Dobrodošla. Hvala. A, to boli. Dobro. A! Baš neki dan ugledao neki tvoj video, koliko si opuštenija bila. Opuštenija? A. Kako to? Ne znam, sam te nekako više baluo. Ozirja. A koji video? Mislim da je to zato što stalno snimala i onda postane normalno. A kad je to bilo? Da, ne znam, imala skos. Tipo siju. Koja mi boja bila. Ali derano se puno. Počne vidjeti, zdravo svima! Dobro, što? I nisi utišala, posla samo sve ostalo na to bilo. A to je bilo, znaš kako je to bilo? Zdravo svima! Jer sam tad imala piskavi glas, jel da? Ne znam kako, ali glas nije bilo u svakom slučaju. Dobro, imam moljce. Ubijam po 20 moljaca dnevno u kuhinu. Stavio sam sve stvari u plašnje posude, svu hranu. I dalje se pojavio. Kako, odakle izaći, gledaj? Odakle? Što ješ ti od tebe? Ja sve će donijeti da opereš veš. Veš koristan da uradiš. Pa treba mi tvoj kofer da bi mogla da li opereš. Inače, Bati, znaš šta rade? Sad kad sam ja došla u Novi Sad, oni su našli da rade... Tebi pričam, ali kao iz kameru. Ovo me. Ljudi koji renoviraju majstor. Renoviravci. I ja ih pitala, ja pitala majstora, rekao, hoćete vi ovo sutra ujutru raditi, da znam. Ja. Kaže, neće, raći neku drugu sobu sutra ujutru, kao neku gore. Tako da, nadajmo se da nije iznad mene. Ti si prišla i pitala nekoga nešto. Ja. Ti. Ja, pa prolazila sam, bilo mi je usputno, ja. Zdravo. Koliko dugo ćete vi ovo raditi? Koliko dugo čisla sam mišljala? Ja sam rekla, čisla se psihički pripremim. Jesi bila nervozna ili si kao normalno pitala? Pa mlad su, pa mi nije bilo glupo da pitam. Ne znam, danas mi je neki opušten dan, ne imam nešto, imam to... To je zato što ne radiš, ne znaš ti kako, to vidiš kako vrati. Satra se. Ovo je inače moj TV koji sam njemu posudila. Taj TV i ja smo vezani. Na neko ja sam ga samo kupio, to je sve. Al su, ti ga kupio, ali smo on i ja vezani, jako. Da se dovolj. Snime kako hvata voltiv, snime. Znači, bukvalno. Gotovo, zakasno, sve sam je upetio. Ajde, snim kako puštam. Ajde. Ako treba nekome hvatanje od tirica... Ne, ne. Ode. Zašto imaš... Mislim da sam je otkrio nogu, možda tako. Ups. Zašto imaš letircu u stavu? Imam moljce zato što sam ih unio sa bademima i onda su pojeli te bademe i onda su počeli se razmnožavaju i sad je
Sad živim sa jednom. Iskreno, nekad mi odgovara, zato što imam s njim da se družim. Zajeba da ga bude 20 vode i onda moram sve da ih obijem. Na početku sam ih hvatao i bacao napolje, jer kao ne ih ubijam žalno. Yeah. Ali prešao sam preko toga, sad ih samo ubijem. Šta treba se? Nemo ti to. Šta radiš te, Ljube? Treba da uzmeš ovo. Je. Yeah. I da odmiš ti žbirač, nožem ili tim ljus. Kako ti je lakše. Slavno. Možda. Možda ti nože bolje išlo. Ovo. Dobro, ovo je rizik na koji sam bio spreman kad sam te pozvao da pomogaš. Totalno očekivano bilo. Znači, sam probaj, znaš što sam probaj? Sam probaj kad to osjećaš više ovde. Yeah. Da to ne osjećaš. Znači, samo žumbi, nemoj prste. Bro, to je dobro bilo. Mislim da moramo probati da vidimo kako je. Možda ne treba mnogo vode. Ja treba. Vratila sam se u dom i mislim da je sad konačno vrijeme da vam snimim moju sobu, kako izgleda. Ovako, kad se uđe u sobu, ovo su moja vrata i tu sam okačila kaput i ovaj ceger koji mi je dala jedna profesorica na fakultetu. Ovo sam dobila uz dom kao da se stave patike, međutim ja trenutno imam samo ove čizme koje sam s nekog razloga stavila tu. I kad se uđe u sobu, to ovako izgleda. Ovdje imamo ormar koji je ok, dovoljan za mene, može sve da mi stane. Zatim ovdje imamo terasu. Ovdje je roletno malo pokvarena, ja ne znam ovo da napravim. Ne znam kako se to popravlja, tako da ništa ignorisat ćemo. I ovo je moja terasa, poprilično je velika, imam ovdje dosta prostora. Terasu koristim dosta kad je lijepo vrijeme, ali ovako kad je hladno vrijeme uopšte ne koristim. Sad idemo u suštini do ovog dijela, to je dakle moja soba. Ovo je ogledalo koje sam ja donijela od kuće. Okačila sam ga na ove, zalijepila sam ove dvije zakačke i okačila sam ga tako da je dosta... Mislim, drži zapravo. Onda sam preko AliExpressa naručila ovo fake lišće, zato što mi se slaže uz zidove. Zatim, ovdje imamo frižider. A jako ja, znači, pravim room tour kao da je ne znam šta. Da, frižider, ovo isto sam ja donijela u sobu, ovo se ne dobija u sobu. Ove ladice sam isto ja donijela, zato što u onom ormaru nemam ladice, tako da mi je ovdje najlakše da držim veš. Ovo su neke, bukvalno, papirne ladice. Nisu baš nešto stabilne, ovdje mi je ruter. Ovdje mi je korpa za prljaj veš. Ovo je moja omiljena torba, tu mi je prozor. Ovdje imam jednu stolicu koja više služi onako za ukras ili ako mi neko dođe, ali to se baš rijetko dešava. Ovdje mi je sto i krevet. Inače, ja jako volim ovaj krevet, iako škripi, zato što, ne znam, imam, mislim, kad sam se uselila, dobila sam novi dušek, tako da je super udoban je krevet, tako da to mi je, eto, važno. Ovdje mi je radni sto, ova stolica je super, ovo je nova stolica koju sam dobila isto. Ovdje sam okačila ove neke kao male ladice, koje su mi iskreno tu više kao ukras. Zatim ovdje gore imamo neke police i kao što vidite tu držim sve i svašta. Pretežno hrana, Lana Del Rey, tu neki tanjiri nešto... dva šampona za suvo pranje da se nađe, neke sveske, ovo mi je neki neseser i tako, uglavnom neke sitnice i stvarno nisam mogla ovo bolje da organizujem jer trebaju mi neke kutije da bi ovo izgledalo uredno. Ne mogu ništa da uradim da to izgleda urednije, jednostavno je tako. I opet ovo lišće da izgleda malo ljepše. Onako, poprilično je mala soba, ali ovo nije baš najbolje složeno, neka ga ovako malo ide. Da, to je to, mislim, poprilično mala soba, ali opet dovoljna za mene. I ovdje mi je kupatilo, imam svoje kupatilo, tako da to je super. Ovo sam donijela da mogu da stavim još jedan šampon za pranje, da mogu da stavim tako neke stvari koje mi trebaju. Ovdje mi je tuš kabina. I u suštini sve je super, međutim, jedina mana, kao što vidite, raspada se ovaj plafon.
Taj plafon mi kaplje ponekad i ne znam sad do čega je stvar, cijevi nisu nešto dobro urađene, nekad se desi da nešto kaplje odozgo, ali ne često, tako da u suštini nije strašno. Koliko je drugim curama strašno, to je problem u našem domu zato što je to loše urađeno i mnoge cure imaju problema s tim da im otpada plafon, tako da... I ne znam, i stvara se vlaga zato što tu voda prolazi kroz cijevi, zidove, ne znam što se dešava. Ali, mislim, sreća kod mene je okej stanje, onako je bilo kako sam se doselila i nije se ništa pogoršalo, tako da... Nadam se da se neće pogoršati. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Ja idem sad da uređem ovaj video koji sam snimila danas. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!